A medije, tačnije moje kolege, jako je interesovalo to zašto se tata nije pojavio. Pa da li je ljut, da li nije, da li se mu zamerilo. I sama znaš hiljadu pitanja koje naravno, se postavljaju. Naravno, tako je, već sam govorila o tome, ali tati sam pustila spot par dana pred promociju. Mm-hmm. On je opet jedan čovek, znaš li sam, koji je onako malo staromodnijeg duha. Aha. On je onako gradio karijeru malo drugačije i njemu su neke scene i spote onako bile malo, da kažemo, previše. Možete da pogledate spot pa da procelite sami ko je, ali ovaj, on iz tog razloga nije...